Bebice, čao, zavaravao si juče novinare da možda nećeš ući, ostavio si Teodoru samu, zbog čega je to tako, bebice? Pa, iskreno zanimljivo mi je bilo da se igram malo s novinarima i oni vole tako to da pišu, ali nisam bio u karantinu, jednostavno imao sam neke obaveze, zato sam bio pušten iz karantina, Teodora je morala da ide u karantin, eto, ali bilo je zanimljivo. Bebice, šta možemo da očekujemo od tebi, Teodore? Eto, mnogi su pokušali da vas, da kažem, slobodno rastave, mislili su da nećete opstati, eto, vi sad ulazite zajedno jače nego ikad, pretpostavljam. Pa, generalno mislim da će biti sve mirno, da će sve biti kako treba. Ne očekujem da ćemo imati neke turbulencije, sad verovatno će dolaziti do nekih rasprava manjih, ali da će nešto biti da nas poremeti, generalno, osim mene i nje same, ne može ništa. Da li ćete možda imati neku pretnju, ili ti ja ću tako slobodno da kažem? Ne, nemamo pretnju, ni ja, ni ona. Ulazimo sad ono, što se kaže, sigurni jedno u drugo, sve što je bilo nedoumice rešili smo napolju, tako da ništa ne može da nas... Kaži mi, kako planiraš, eto ti da budeš za sebe, pošto mi Teodora sad nije tu? Joj, to ćete tek vidjeti, to će biti da li ćeš biti oštar na jeziku? Pa da, kao što sam bio na početku, tako da sad će biti ova sezona cela takva, tako da ko izdrži pričat će. Kaži nam, sa bivšom devojkom, planiraš li rat neki Miljana Kulić ukoliko uđe? Pa ja mislim da će gore biti sa njenom majkom nego sa njom, ali vidjet ćemo, očekujem da će biti kaos. Važi, bebice, hvala ti puno. Nemam ni čemu.